su imali samo jednu želju, a to je da se završi put Studenica Rud. Ova deonica je izuzetno zahtevna zato što su preveliki iskopi. Rade trenutno 4 bagera, guseničari, znači ogromnog kapaciteta, zato što se ulazi u proširenje puta sa leve strane stacionažno. Ovde je angažovano 15 ljudi iz pravca Studenica Rudno i 10 ljudi iz pravca Rudno Studenica. Znači 25 ljudi dnevno radi na ovom gradilištu. Angažovana je teška mehanizacija, bageri, guseničari, bez kojih ovaj posao nikako ne bi mogao da se obavi. Širina puta je 5 metara sa podlogom koja ide od 25 cm drobljenog kamenog agregata do 50. U nekim delovima puta smo radili čak i produbljenja materijalom iz lokalnog pozajmišta gde su nam meštani dozvolili da koristimo njihove parcele. Izuzetna bitna stvar je ovde da meštani na ovom delu, na ovih 5 km su dozvolili da koristimo i deponije, odlaganje materijala, što je veoma, veoma bitno. Decenijima su meštani Studenice, Rudna i okolnih mesta sanjali da konačno budu povezani manastir Studenica i Rudno, da budu povezani manastir Studenica i manastir Gradac, dve srpske svetinje. I ljudi, inženjeri, radnici iz Pazar puta svakodnevno rade na ovoj lokaciji. Do sada je asfaltirano ukupno 1,900 km, a očekujemo da će do kraja godine biti asfaltirano 5 km puta. Vrednost radova je čak 129 miliona dinara, a ono što je jako važno jeste da već naredne godine nastavimo dalje asfaltiranje i da ukupno 15 km deonice puta asfaltiramo i da konačno spojimo ova dva mesta. Za meštane Rudna znači skraćenje puta i manje troškove, na kraju krajeva 44 km recimo na nekom dnevnom nivou. Ono što je interesantno, to je da je projektant predvideo da ovaj put trpi veliko opterećenje, veliki broj ljudi u ovom delu živi od krompira, tu dolaze ozbiljni kamioni, prolaze ozbiljni kamioni za seču šuma, dakle ovi šticeri, a ono što sam video, to je da je debljina podloge ozbiljna, na nekim mestima kažu i da ide 50, što je izuzetno. Znači, sam put je predviđen da trpi veliko opterećenje. Ovo će mnogo značiti svim ljudima koji žive u ovim krajevima. Očekujem da će se mnogi ljudi vratiti da žive i u Studenicu i u Rudno, a grad Kraljevo će obezbediti novac kako za subvencije u oblasti poljoprivrede, tako i novac za razvoj seoskog turizma. Završit će se, Bože zdravlja, nadamo se, naredne godine ili one tamo, nije ni bitno. Čuli ste da ta deonica po nekim procenama je preko 400 miliona dinara. 15 km gde morate da rešite neke imovinsko-pravne odnose, gde morate da ulazite ozbiljno u brda, tako dalje, nije ni naivan put, tako da nadam se da će već znam u stvari da su meštani Studenice i Rudna izuzetno zadovoljni.